яко великомученик Церкви Христовой. Я сам первый путь отошла в Русию пред перестройку, као абсолвент. Били су три варианте за нашу екскурзију: Египет, Француска и Русија. И иако је Русија у то време још увек била иза Гвоздене завесе, тај неки примордијални, да кажем, русофилски однос нас студената је одлучио и ми смо се ипак одлучили да одемо у Русију. То је била Русија пред перестројку, војни комунизам, невероватна строгост окрутне државе према обично малом човеку. Ljudi su čekali u beskonačnim redovima. Rusija je prosto bila u to vreme uplašena Rusija. Narod je bio uplašen. Sve je bilo tako tmurno i sivo. I kroz to sivilo i kroz to tmurno neko raspoloženje tih strašnih gradova koji su bili ukrašeni, odnosno unakaženi komunističkim parolama, svetleo je lik one prave Rusije, Hristove Rusije. Neću nikada zaboraviti najdublji doživljaj mog života. Trebalo je da odemo u Kremlj. Ispred Kremlja su bile lažne mošti Blanka Lenjina, koji je vršio genocid ruskog naroda. Mi nismo hteli da odemo, da se poklonimo lažnim moštima druga Lenjina, i to do današnjeg dana nisam ušla u katakombe ispred Kremlja. Nisam nikada bila u Lenjinov mauzoleju. To je zapravo kopija satanskog pergamskog hrama. Nego smo pitali babuške na ulici da li možemo da odemo na svetu liturgiju. One su nas pogledale začuđeno i rekle su da možemo da odemo do Jelohovskog sabora. To je hram Metro Baumanska je u Moskvi. To je jedan od veličanstvenih hramova koji se čak u ono najveće vreme gonjenja crkve nije zatvarao. On je bio neka vrsta diplomatskog ogledala i prozora prema zapadu. Tu je služio Moskovski patrijarh. Ja neću nikada zaboraviti taj trenutak kad dolazim u Jelohovski sabor, u trenutku kada je Moskva toliko bila ranjena. Naime, pre oktobarske revolucije u Moskvi je bilo 1600 hramova. Bolševici su srušili više od pola. I dakle, to je ostao hram gde se skupljalo mnogo više naroda. Svi oni koji bi bili u nekim drugim parohijama po Moskvi dolazili su tu da se pomole. I uprkos žestokoj kontroli KGB-šnika koji su se šetkali i beležili ko dolazi u crkvu, neću nikada zaboraviti početak novembra, veje prvi sneg, počinje kanon Evharistije i mnogostradalni ruski narod na kolenima, tamo negde u dubini ogromnog nepreglednog zlatnog hrama, đakon diriguje pravoslavni simbol vere i sva ta lica koja se mogu videti i na ikonama Rubljova i svaka babuška koja peva Lepše od Marije Kalas ispoveda pravoslavni simbol vere. Nikada neću zaboraviti taj trenutak. To je bila tako velika blagodat da sam ja pomislila, evo, ovo je moj narod. Više volim da stradam sa ovim narodom nego da uživam u bilo kojim, da kažem, prolaznim radostima ovoga sveta. Toliko me je duboko dirnula ta bezropotna, mučenička trpeljivost, smirenje, krotost, skromnost tih divnih duša koje su se tu skupile, koje su uprkos gonjenju i pokušaju da se uništi crkva Hristova, eto, tu ispovedale svoju veru, ljubav i nadu. Znači, to je bilo jedno blaženstvo. Ja sam prosto bila sva u suzama. Nikada neću zaboraviti prosvoru koju sam uzela, pošto u Rusiji postoje male prosvore. Znači, kada se odsluži proskomidija i kada se uzmu čestice za sveto pričešće, ostaju mali hlepčići, male prosvore, i na kraju svete liturgije se ne dobija i sečan komadić prosvore, već svako dobija svoju malu prosvoru. Ja sam dugo sa ljubavlju godinama malo po malo po jednu mrvicu uzimala tu prosvoru iz hrama, Jelohovskog hrama. To je moja prva sveta liturgija u Moskvi. I onda sam se pomolila Gospodu da mi otvori put za svetu Rusiju, da živim i da umrem u Moskvi, jer je to moj grad. Уморилась, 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 знала.
полтора зерна. Уморился, уморился, уморилась. Сном делом уморилась, уморилась. Я домой пришла, а вез выспала, да уморилась. Kad sam završila filozofski fakultet, počela sam da radim u prosveti i u biblioteci. Nažalost, nisam ostala u biblioteci, jer i bibliotekarstvo je na neki način anđelsko poslušanje. Živjeti među knjigama, to je zaista divno. Međutim, nisam uspjela da ostanem da radim u biblioteci. Prešla sam na televiziju i na televiziji sam radila u kulturno-umetničkom programu emisije dokumentarno-kulturno-umetničkog programa. To su bile emisije Duša Srbije o srpskoj tradiciji, kulturi, istoriji, crkvenosti. Zatim sam radila kulturni magazin i moj kulturni magazin Metropolis, to je bila neka četvrta sreda u mesecu, razlikovao se od Beogradskog koji je bio mondijalistički, koji je bio tako sa mnogo instalacija, sa mnogo postmodernog, a ja sam pravila jedan ovako dogmatski Metropolis. Davala sam priliku našim crkvenim horovima, izdavačkim kućama Srpske pravoslavne crkve, sve ono što je mene interesovalo, sve ono što predstavlja duhovnost, sve ono što predstavlja našu tradiciju, istoriju, kulturu, sve ono što je bilo interpretirano na jedan ideološki uskogrudi komunistički način, a što je moglo početkom 90-ih da se na izvestan način osvetli iz neke patriotske, srpske, pravoslavne perspektive. Ja sam pokušavala da autore koji rade na tom polju, znači tu su Sveti Igora, misionarski centar Svetog Aleksandra Nevskog, čitav krug intelektualaca koji su pokušavali da na drugi način, na tradicionalan način predstave srpsku istoriju i kulturu. Davala sam im priliku i šansu da u mom kulturnom magazinu govore, znači, o nekoj srpskoj Srbiji, o našoj tradiciji. Bilo je tu mesta i za rusko podvorje i pre svega za istoriju, jer istorija je za mene velika ljubav. Znači, bez istorije mi ne možemo da razumemo, znači, ni sami sebe, ne možemo da razumemo ono što nam se događa i mislim da je veoma važno da čovek dobro poznaje i svoju nacionalnu istoriju i da poznaje istorijske i duhovne koordinate od Adama do Antihrista, da se tako izrazim. Znači, da ima jednu perspektivu koja neće biti samo, da kažem, tako površna i prosto medijska. Nisam pripadala ni jednoj političkoj partiji, pa ipak verovatno je postojilo neko kalkulisanje da se dopusti određenim novinarima da samostalno, istraživački, relativno slobodno rade i na neki način bez cenzure određene teme i određene ličnosti koje su bile van nekog zvaničnog ideološkog ključa, da se te